Slatko-slana kombinacija povrća, voća, mesa i testenine spaja sve što Bojana voli. Gazdarice, radimo ručak. Da, spremamo ručak. Dobro. Spremamo vijetnam salatu. Vidjet ćeš da se sve brzo sprema, lako je, jako je ukusno. Ima jako dobar dresing. Spoj ovih namirnica je baš onako egzotičan, vidjet ćeš. I možemo se bacimo na posao. Baci meso. Da, prvo što ću da uradim i da upalim ovaj grill tiganj. Vidiš, ovaj grill tiganj ima jedan mali senzorčić i on kad dobije crvenu boju, znaš da je tiganj da se zagreja. Da, i to je tu i ne moraš da brineš. Imamo... Iz bakinog luka. Da, grejpfrut i limun. Da. Ovo možemo da maknem. Dobro. Žuti šećer, piletina, beli luk, lola rosa salata, spanać svež, pirinčane nudle, koje sam samo u vrelu vodu potopila i one će da odstoje 5 minuta, procedit ćemo, ispraćemo i to je to. I idemo na posao. Bacamo se na posao, jer će tiganj već da se zagreje. Šta ja da se cepim? Šta ćeš? Hoćeš meso, povrće? Šta ćete da radite vi? Šta ste vama raditi? Ja ću meso. Ti ćeš meso? Odlično. Iseci, izlupaj u stvari u šniclu. Začini ga. Malo soli, malo bibera. Sergej, šta ćeš ti... Ovdje ćemo da spremamo salatu. Uzmeš za jednu moju šaku spanaća, 2 listića lola rosa salatice. Ja moram dalje da radim. Moramo ubrzo da spremimo. Malo ćemo ovako da zasečemo. Čekaj, moraš da se paziš kad radiš sa ovim noževima, jako su oštri. Stavit ćemo malo ulja od koštice grožđa. Bacamo na grill. Dobro. Malo ćemo da osolimo. Malo. To je to, Sergej, mislim, pazi u stvari, Bojana, pazi da nam ne zagori meso. Šta da ne se salata, da sečeva? Malo onako iskidaj salati. Da, malo je čupkaj. Ja ću da isečem šargarepu i povrće. Da nemam ovako dobar nož, ja bih morala da uzmem sada rende, ali pazi. Kako oštar nož. Pogledaj ovo. Ne jezi oštar. Bacit ćemo malo šargarepice, bravo, Sergej, već mi se ovo dopada. Kako sam ga baš čupko. To je to. Da, molim ti grejpfrut nam spremi. Kako to ide? Odlično. Dobro. Ja ću da isečem luk na rebarca. Dobro. To će bude dovoljno. Dressing ovdje igra jako važnu ulogu. Jako je bitno šta želimo da postignemo kada začinjavamo salatu. Da li hoćemo neki egzotični ukus ili hoćemo ono na standardno na što smo navikli. Ali ovo ćemo sad malo da kombinujemo. Da bude malo egzotike. Dodat ćemo malo bibera. To je to. Umeđu vremenu ću da procedim nudle, pošto su već spremne. Iseci mi na pola. Dobro. Evo, bacit ćemo pirinčane nudle malo. Piletinu možemo da ugasimo. Samo na pola? Da, to je odlično. 4-5 ovih. Kažu pola grejpa dnevno i vitamin C si u dovoljnoj količini. Ja ću da napravim dresing. Šta nam treba za dresing? Evo, ovdje sam iseckala malo belog luka. Nema veze, meni neka smrde ruke. Dodat ćemo malo žutog šećera. Ovo je gotovo, tako. Hoćeš da isečeš na tanke štapiće? Važi. Na prutić. Na štapiće. Jel to nije isto? Molim te nek ti Sergej pokaže dok ja pravim dressing. Nisi bila na tim časovima. Ubaciš Sergej lepo ovako. Moraš da ga izžilijaniraš. Da. Hoćeš ovako? Malo samo, molim vas. Mnogo mi smeta. Izvini. Dobro, evo, za dressing, ajde da ja ne zabušavam. Ide žuti šećer, beli luk. Onda ovdje imamo pirinčano vino. Obožavam ga. To je to. I malo ćemo da stavimo fiš sosa. Gde ovo možemo da nabavimo? Pa u bolje snabdevenim prodavnicama zdrave hrane. Možemo kod Kineza, naravno. Vrući? Ma ja. Što nema neke sok od pola limuna. Sergej, pa šta si mi radio ovdje sa daskom? Pa šta si ti radio? Pa skloniš sve za sobom. Pa kako to da izvedim? Pa sve kada, evo ovdje, baciš i to je to. Ja sam sekač i čupkač, nisam čistač. Pa moraš za sobom sve da sklanjaš. To je osnovno pravilo u kuhinji. Sve sklanjaš za sobom. Dobro. Izvinite. Sjedit ćemo sok od pola limuna. Znam kako ti sad. Jer znaš kako mi je. Ne berem, sa majkom pričam. Molim te ubaciti u piletinu salatu slobodno. To je to. Potrebno nam je malo soli.
i maslinovo ulje. Hladno ceđeno. Zašto? Zato što hladno ceđeno ulje održava balans zasićenih i nezasićenih masti u organizmu. Jako je bitno da ono bude hladno ceđeno. Jasno. Ja moram da pomirišim ovo. Ja po mirisu. Meni ovde fali još nešto. Fali mi malo pirinčanog vina. To je to. I ubacit ćemo malo bibera. Šta je pirinčano vino? To je kinesko vino. Prvi put se srećem. Da. Pa kod njih je sve od pirinča. Pirinčane nudle, pirinač, nema gde ne stavljaju Mogu da pirinč. pomiriš? To je vrlo interesantno. Ja ga jako koristim u svojoj neki porto kuhinji. miriš. Gde god mogu da stavim pirinčano vino, ja stavim. Kao porto miriš. Ne baš. To je to. Ajde, bermet. Evo, dresirat ćemo salatu. Sada ću ja da je promešam. To je to. Ja moram ovako. Da, to je to. To je taj ukus. Ovo je Vredne ruke složi. hranljivo. Imaš meso, imaš pirinčane nudle, imaš puno povrća. To smo sve dobro dresirali. Lepo izgleda. Da. Nikako to jesti pre odlaska na Power Plate, da ne bi se senila ostale vežbavci. Ne, ljudi od nje traže savete. Ljudi od nje traže savete za zdravu hranu, tako da... Naravno. Ja mislim da ću mi njoj da pomognem. Šta ti misliš? Pomoći ćete mi sigurno. Za sad samo jedna viljuška, molim vas. Mogli bi i štapići, jel tako? Pa mogli bi čak Za ovo, štapići. jel? Da, vidiš, o tome nismo Pa razmišljali. nismo pomeli. Možemo da koristimo ove pirinčane nudle. Izvoli. Hvala. Probam. Samo da li moguće. Savršeno. Salata i obrok. Idealno za nekoga ko ima kratku pauzu za ručak. U vijetnamsku salatu idu sledeće namirnice. 2 lista Lola Rosa salate, 7 do 8 listova svežeg spanaća, 20 grama pirinčanih nudli, pola kapula luka, 1 sveža šargarepa, sveža menta, pola grejpfruta, 100 grama pilećeg belog mesa. Za dresing: žuti šećer, 1 čen belog luka, 1 deci pirinčanog vina, sok od 1 limuna, so, 1 deci fiš sosa i maslinovo ulje.